Da, evo, krugu ćeš mi dati samo ovaj. Nemamo šilo, glupo. Pa dobro, dobro, imam dva metkita, ja meni i još neko. Ja. Znači, neće neko dobiti. A? Kaj? Stvarno, jel moraš? Ovo je normalno, 50 ljudi, gled koliki je krug, na šta ova igrica spala je. Čekaj, fakat, Isuse, Bože, sam iskužio. Isuse, majko, vidio 50 ljudi ostalo. To si kemperi, majko. Bože, sačuvaj. A? Daj, molim te, stvarno, pa to tako... To je tako glupo, man. Ali to fakat nema veze s ničim. To će neko strgat i ono će uvijek biti krivi. Evi ga to nekad si sanje... Legend vas. Da neko mi snajpa neki car. 43 ljudova. Daj nam se bavate. Pa da. Ja ne znam kaj radi ovdje, što mi bolo. Ovo je prvi put u životu. A, vidi cara, vidi cara, vidi gore na nord. Vidi. Koji care. Jaja, pogodite za 20 tam se, jer... Dečki, Janja gore na planini. Vojta su tamo. Ja. Vojt. Ja. Vojt. Ja. Vojt. Ja. Vojt. Ja. A, ovo nije normalno, da je što ljudi ovo rade. E, ajmo ispod mosta, kod onaj male kućice koji ima onaj most na rijeci. Ispod njega. A bez zajebance, ja sam mrtvo ozbiljen, ajmo ok. Kako će biti loši, gledaj ti koliko to ljudi je. Aj, nabijemo, gledaj ovo, gađujem se s svih strana. Još ispred nas je. Daj, šuti, ja ću tu biti. Šta je? Šta je? Pa vidiš se 100%. Daj, daj. U ne mogu predstaviti. Opali si prešti kod. Mama, tata. Daj, čekaj, daj se pomakne, daj se pomakne, daj se pomakne. Ja postavim te četiri gore. Ne, aj to ni počni plese, zanima me Elviriš van. Nemoj plese, daj ajde. Počni plese. A Viriš, Viriš ti to. Ne mogu prestat, a okej. Ne. Fuck, jesam morao plesat, jesam morao, bravo, pizi. Nemo! Lagano. Uvijem, će se žetati sekundi, je. Neko nam baci RPG, mi smo najebali. Pa, da, neko nam baci RPG. Daj sam roku da ima riba, jebe. Znači to loš je. Rado što mi se ne da koristi, svi su mi dosadjali skinuli. Kako voli srati ove već. Dobro, bitno da si... Nemoj! Ne mogu stat! Zaaaaaš! Jebi ga, gledaj, kad smo bili, da. Ua, barelčina nova, može? Gledaj, dečko, 20 humora su mi kempali. Ej, baš, tu su gore. E, gore na planini su, tu na 75 su gore. Vidi, sljedeće mi doći. Ne, ma koji jeba je rokom će nas oni takti. Hoćemo rađi malo dublje u krug. Ne, tu ćemo. Do neke malo dublje. A vi kako su ovo free snajpoj, bro, svi stoji koji gledaj. Nemoj, mislim ti snajpaj. Ne, ja štim snajpaj. Dajmo tu gore prvo da se skempat, rok mora doći pre nama, e. Dođite tu. Ja bi ih pucao, e. Gle, tu, dođi. Ja isto, e. Dođi ovdje. Hoćemo to nekoj metak upalit, a? A, ne znam, ovdje su se skampao tako da ne vrijedi. Ne, sad je tučno. Uglavo dobro je. Ne s drvetom. Gdje to je? Aj, šuti. Ja ne koristio se 43. Tek možda imam i ja, imam 54 evo. Sad će Fritz i uzeti. Hvala. Kako sam ne znao? A uzeo ih Fritz. A tu otvore vrate i gotov si gore. Ne, tu. Sad go. Pomaks, gdje imam i za sve. Pogavak Fritz, gdje imamo za sve mjesto. Sad će otvorić. Čekaj, di? Ne, makni drvo, stavi još u drugo, kroz šta se ne vidi. Možno. Čekaj, kako ste mi došli? Pa ne, da pod bude metal, da se ne vidimo kroz ovdje. A ne možete se previše kretat, samo tiho. Ne, daj dođi ovdje, dođite ovdje, dečki. Uđi! Dođi ovdje. Uđi tu pod kolegi! Ne, dođi ovdje da ovo ne bude od drva.
A, brzo, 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 brzo. Mogu se ima maklo! Kaj radite sad, ne razumijem? Da ne vidimo se od ispod, da se ne vidimo od ispod, no. Dođi, dođi, piće, dođi. Aj, trgaj, trgaj. Ne mogu proći od vas, ne mogu od vas. A mogli ne, to! Što se za mene vide svi? Dođi ovdje, dođi ovdje, dođi ovdje, dođi ovdje. E, neko je... Ja sam se sakrio, bro. Ne mogu. Easy win, dečki, easy win. Pazi, pazi, ja se ne mogu, Nemoj se neći. To je po maksimalno na mjesto, Toni. Evo ga. Koji su mi crvi, je? 0 kilo. Ja bouncer, da poslijem bouncer, ja vam ti malo se... Nemoj to, buras moj, nemoj. Ja imam 3 trefa, lagano. Lagano. Mogu staviti to negdje. Tak se igra Fortnite, jebem da usta. Nemoj, malo... Koja si ti panjera? Sam... Da je, tiko. Nije to ruđe preći, ne. Nemoj ništa radit, samo mir. Gle koliko ljudi naši. Kaj si rekao? Nemoj, krizi. Evo, gotovi smo, sad smo gotovi, evo viš, evo viš, evo viš. Malo će se iznenadi kad ih roknemo cijel jedan put. U kući je. Neko ga je snajpo, to. Al neko u kući, neko. Ajmo tropa dolje. Ne, tiho. Neko je baš u kući. Nek se mi porokat. Nek se porokat, pusti, koji kebe. A, neće, trepe, ništa, ne vidi. Uuu, to prosto pukaj krova, buraz moj. Svjetlo, svjetlo. Dođe su razvalili, ovo je moj pisik. Dođe, nemoj strada, evo se, ovo je to. To ni hvala. Sam čekaj, točno tu ispod, kod Tonija su tamo. Da. Ja sad ću krenut, dečki uopće. Sam čekaj. Fuck. A, barno smo imali sreće s krugom. Ak ništa. Kako mi se sere? A kak ih, gled koliko je krug 12 ih je ovdje. A da, ali su svi kempaju. Dobro, da, ali sve jedno. Znači, rokaju se točno ispod tebe, Tony. Ispred mene se, rokaju ispred mene se. Da, vidim. Možda je... Ja vidim na jaksi, da. Pomakli se. Niko nije ništa vidio. Dečki ovdje. Ovdje. Brzo. Bilo, ajde. Ajde, brzo. Ja, stop! Napuni se. Brzo. Ajde, više, čao. Ajde, još. Ne! Dobro, čekaj, pusti. Sam stani ovdje tu, za svaki slučaj. Al čuće se, čekaj, nemoj, nek neko više. Ne, nemoj. Neko je nešto trgao, čekaj, pusti. Da. Stavili su trap, nemojte se dizat. Ako budemo išli van, idemo kroz ovaj tu zid. Čuva, 9 ih je. Gle kakav je kruz zid. Pa da. Samo ih pusti, nek se roke. E, tu ga je rokno lik, tu je lik ga je tu rokno. Koji kurac? Sam pazi. Čerti! Čekaj, pusti, još, dosta ih je još, pusti. Ovo se hila, kretem tu. Viš ga tu i odmah ispokre nas. Uvijek, šoti! Nemoj, ne znam, bolje ne.
pusti. Kad se kruk počne micat, onda ćemo otići. Čekaj, ne još, oh fuck RPG, dečki. Sam neko, Karlo, budi ispravan da otvoriš. Mi bi trebali čak možda prvi, a nemam pojma, joj, sraj. Čekaj, dok smo god, čekaj, ne još, ne znam da smo tu. Znaju, nemamo. Oh, guys!